ti me ne voliš i ne želiš, zar? Jer nisam nimalo lep, mala. Ne gledajući me, od strasti uz žar, na rame mi je ruka tvoja pala. Sa keženjem, mlada, osjećajnim, ja s tobom nisam ni nežan, ni zao. Koliko si ih milovala sjajnih, ko ti je sve do sad ruke usne dao? Znam, oni su prošli kao senke, mila, ne dodirnuvši tvoj oganj u snima. Na kolenima mnogima si bila, a sada, evo, sediš na mojima. Neka ti oči trepavica rubi, neka ti u misli dođe drugi neko. Ta, i ja te baš jako ne ljubim, tonuć u nešto drago i daleko. Ovu vatru sudbino močajno ne zovi. Veza lakoumna to je. Kao što smo se susreli slučajno, rastaćemo se u smešak nas dvoje. Svojim putem otići ćeš, usmiraj, da prokockaš dane i plač novi. Neljubljene samo ti ne diraj, ne gorele nikako ne zovi. U ćorsokaku s drugim ćeš se naći, o ljubavi brbljajuć bez svesti. Tad ću možda u šetnju izaći i sa tobom ponovo se sresti. Bliža pleća okrenuši drugom i malo se pognuv ne misleći. Dobro veče, reći ćeš mi s tugom. Dobro veče, mis, i ja ću reći. I ništa neće dušu da zanjiš, ni tu drhtanje može da je svali. Ko je ljubio, taj ne ljubi više, izgorelog niko ne zapali.